Nadamo se da će biti pod rednim brojem 8, sutra će komisija da izvrši proveru svih podataka, pa ćemo i shodno tome i dobiti broj. Mi jesmo pod rednim brojem 8 predali listu i nadam se da će biti taj broj. Lista je manjinska, jednotrećinska, sa otprilike oko 900 prikupljenih potpisa smo predali listu. Zahvaljujem se svima koji su nam dali podršku. Nadam se da ćemo opravdati njihova očekivanja. Eto, znači mi, Srpska desnica, Ninoslav Ćirić, Pirot može bolje, radit će u interesu ljudi, znači zalagat ćemo se za svakog sugrađanina sa prostora i na teritoriji opštine Pirot. Gledat ćemo da svakom izađemo u susret kako smo i planirali u svom programu, to jest program smo i koncipirali tako da nam bude zaista konkretne ideje i konkretne namere i zaista da budemo praktični, da sve one ideje koje smo sproveli, koje smo predložili, sprovedemo u delo. Tako da nam je otprilike takva zamisao da se ne bavimo demagogijom, nego da jednostavno radimo, znamo, poznajemo sve probleme u gradu, imamo solidnog političkog iskustva, kadrovska struktura nam je, ja mislim, odlična, pokazat ćemo i kroz kampanju, a nadam se i kasnije kroz vršenje vlasti, kroz, u stvari, učešće u institucijama.